Mene i Marko Kešelj. Marko, velika pobjeda, pala je Barcelona u Pioniru. Kakav je osjećaj ponovo igrati pred Elijama u Euroligi? Dobro, osjećaj je fantastičan. Mislim da je bila jako kvalitetna i dobra utakmica. Mi smo otvorili fantastično, puno energije. Sveli smo Barcelona 30 poena na poluvremenu. Znali smo da to u drugom poluvremenu neće biti baš tako lako da se održi ta razlika. Su oni iskusan i jako dobar tim, ali uspeli smo na kraju da ih savladamo i ovo je stvarno prva velika pobjeda za nas. Pero, i vi ste bili saigrači u Olimpijakosu. Koliko vam znači što ste ponovo u istom klubu za koje obojica navijate i da li vas dvojica možda najviše utičete na atmosferu i na ove mlađe? Pa dobro, mi smo prijatelji već dugo godina, ali to stvarno jeste jedan određeni plus, ali mi smo ovde tim i ekipa, ima još 13 igrača koji treniraju, igraju, rotiraju se, imaju svoju šansu i mi znamo koji su zadaci pred nama, tako da korak po korak i idemo ka ispunjenju. Naravno, nama je sad veliki prioritet utakmica sa CDVitom, došlo je do imali smo tu budućnost, taj poraz, sad ovu pobedu, do nekog određenog trošenja, ali to je utakmica koju stvarno treba i mora da pobedimo i uopšte ne razmišljamo dva koraka unapred, nego mislimo, okrećemo se i spremamo se za CDVit. Hvala i puno sreće. Hvala vama.